Za početak imamo lepinju sa kajmakom, isečene na 4 ova dela. Ja sam mislio da će bude preklopljena kao komplet lepinja na tu foru, ali ovo je kajmak stavljen unutra pre pečenja, znači u samom testu i onda je, dakle, ispečen. Sljedeće što imamo je porcija telećih bubrega. Ja nisam imao prilike da jedem teleće bubrege, tako da je ovo nešto novo za mene. Bubrezi su izuzetno sočni, mekani, osjeti se ta roštiljska aroma, jako lepo mirišu. Znači, nisam imao prilike da jedem bubrege do sad, zbog toga ne mogu nešto mnogo da vam pričam, ali ono što mogu da vam kažem je da su zaista lepi i da svakako preporučujem da ako imate prilike negde probate ovako jelo, a što se tiče ovog restorana, ovde sigurno možete da ih probate, dobre su. Džigerica je sočna, mekana, ima pun ukus. Za razliku od neke koju smo juče jeli, ova je malo deblje sečena, porcija deluje da je malo veća, iako su cene manje više iste. I baš to što je deblje sečena, znači čini da nije suva i jednostavno nekako imate što da žvaćete u ustima kad je stavite. Tako da za drugi put sa džigericom ja mogu da kažem da se meni ovaj delikates dopada.